Mlađi od 18, nemojte ovo da slušate. Znači, Maca je poručila meni, kaže, a onaj Šarki može samo da mi... Gdje ste mačići, kako ste mi dobri boba? Kao što vidite po naslovu klipa, radimo lekcije od Mace, ali ovog puta čitamo njene predrasude, znači šta ljudi misle o njoj, znači ja ću totalno u ovaj klip ući bez ikakvog hejta, sa maksimalnom dozom tolerancije. Sve u svemu danas radimo predrasude o Maci, tako da... Maksimalno ulazim od otvorenog duha da ih pomognemo, da vidimo ako se tu išta može pomoći, da vidimo što ono tu ima nama lepo da kaže. Pre svega, naravno, bacite odvalite taj subscribe, znači rokamo daily, znači ubijamo, uništamo, uskoro ljudi idemo na 70.000 subscribera, znači ne mogu da verujem. Tako da razvalite taj subscribe, da idemo na tih 100.000 što pre. Zapratite me na Instagramu, Sharke, 3 dolje crte, imate ovdje oni kao pop-up, tako da zapratite me, razvalite. Tamo sam isto mnogo aktivan na Instagramu, tako ako hoćete da gledate ono nevezano za klipove što ja radim, kačim storije, znači zapratite me brzo. Ćao svima, dobrodošli u moj najnoviji video. Ok, znači totalno ulazimo, chill sve, super da imamo što ima Maca kaže. Sve i hvala svima na podršci, subscribeujte se na moj kanal sada, uživajte, lajkujte me. Ne znam šta je ovo sa kosom, mislim kao da je Blej Minđuša, ali dobro, neću da hejtujem, samo pitam, nije mi jasno. Zapratite me. Možda je samo perika, ok? Na Maci. Zapratite me s Harki, 3 dolje crte, ne njema. Ima i kvazi profesorkama koji su me pljuvali po Twitteru da im poručim sljedeće. Ko ti to pljuva, Macu? Bože, bože, da čujemo. Drago mi je što sam tema u vašem životu, koji je jako neispunjen lažnim diplomama. Jako je neispunjen. Dobro, ona sama kaže da njen život je ispunjen. Mislim, njena guza. Kako se ona smeja, ono. Meni je jako žao. Već je prešla moj projekt tolerancije, jamo dalje. Što ćete ceo život da naručujete, u stvari ne da naručujete, to ću ja, nego ćete ceo život, meni je jako žao što ćete ceo život... Hajde, reci više. Tunu iz konzerve, a ja ću ceo život da naručujem ribu iz restorana. Aha, to može zato što si očena domaćica. Aha, hajmo dalje. Pastrmku ili neku drugu, nebitno, a ono što ćete vi gledati. Ili ćeš da hraniš tvoju ribu, ako me razumeš, hajmo dalje. Možda na mom Instagramu i možda će vam ispasti semenka jer će vam se to jesti, a nećete jadni moći da priruštite, a zašto? Da priruštimo? Nećete jadni moći da priruštite? Možda da se prerušimo, mislim, ne znam što je tela reći, totalno onako, opet ne hitujemo, samo mi nije jasno. Ne znam što je tjela reći, ajmo dalje. Nećete moći da priruštite. Zato što vam se to jesti, a nećete jadni moći da priruštite, a... Da priruštimo. Nice, ajmo dalje. Zato što ste jako zlobni. Kako je izvukla poentu, znači vidi, ubala je vrhunski, nula za poentu, ajmo dalje. E, meni je drago što će to biti tako i što sam ja... Njoj je drago što neko neće jesti ribu, a ona kaže da su drugi zli. Malo mi je ovo nešto kontradiktorno, ajmo dalje, nemam baterije. I dalje na Balkanu, što sam digla veliko. Yeah, idemo! Mlađi od 18, nemojte ovo da slušate, znači Maca je poručila meni, kaže, a onaj Šarki može samo da mi poliže čmar nakon što se moj dečko isvršava u njega. Znači, bože me sačuvaj, bože me sačuvaj. Vidi, ja sam rekao, lasera me ne bi tako, a njen čmar, vidi. Preko Bluetootha ne bi tražio ono, znaš, bože me sačuje. I da, rekla je još Šarki amaterski youtuber. Da, i onda pogledate ovu statistiku i da, jedan amaterski youtuber ne bi baš rekao da ovoliko uzima subscribera dnevno i pregleda, ali dobro. Dobro, ne znam, to je njena odluka, opet to je subjektivno mišljenje, tako da hajde da nastavimo s klipu. Dok mi se ne ugasi kamera. Njoj je drago da neko nema šta da jede, a ona kaže da su drugi zli. Dobro. Bavit ćemo se predrasudama danas, ali prije toga želim da se nadovežem na naslove koji su izašli od kvazi novinara također koji imaju diplomu o meni. Koji su rekli, kako sam ja rekla, da ne treba da se koristi kondom i ono, naravno da sam se šalila ono što sam ispričala. Da, ona kaže u klipu da se šala. Znači, ti sve kažeš, sve ispričaš, bez itrunke ironije, bez itrunke šale i onda kažeš da si se šalila. I onda ti misliš da sve to možeš da demantuješ time. E, pa ne možeš. Ajmo dalje. Ali dobro, ali... Šta si rekla, rekla si. Ovo za kondom, naravno da ne trebate da koristite kondom. Aha. Zašto? Zato što su firme kondoma propale i zato što će vam kondom pući. Jeste, jeste. Durex je baš propao, mislim, obzirom da čovek koji drži Durex, mislim da vozi, ne Lamborghini, da vozi svemirski brod. Bitno da ti imaš fake Balenciaga džemper. Ajmo dalje. Neželjena beba. Tako je, znači, a kad on zna da nema kondom, naravno da će ga izvaditi iz vaše zlatne ribice, također... Iz vaše zlatne ribice, bože, ajmo dalje. Gospođa koja sprema batak,
izvaditi patak iz rerne, jer zna da dokle treba... Ne mogu u njenu metaforu, ovo je, bože me sačuvaj, neke batake kao poredi, ona neka... Neka, ne kapiram, istripao sam neka umetnica, književnica, ne znam šta se gubi, ali dalje. Snimala sam što provokativnije klipove, izazvala sam veliku pažnju, što mi je naravno poslužilo kao karta za dalje što sam imala i u planu. To je jako teško, recimo, da ti budeš provokativna budala koja će kačeš sisi i dupe, to je mnogo teško. Neko će misliti da je lako, ne ljudi, samo treba da nemate blama. Znaš, vrlo jednostavno, ajmo dalje. Nice, onako, dobar tutorial za onako devojčice. Bravo, Maco, znači, vidi, za ženu godine dobit ćeš ono životno delo. Bravo, Maco, ekstra! Ajmo dalje. Inače, Blay, prvi komentar na njenom klipu. Maco, koliko košta jedno dobro karinđanje? Ili ti da imaju seks sa njom i on uzme lajko to. I onda kaže da je ona, da. Evo, to me poenta, znači. Tvoje reči nemaju težinu. Znaš, ona ne može da shvati da njene reči nemaju težinu, nemaju težinu. Zašto? Zato što je takva kakva je, znaš. Šta god ona priča, nemaju težinu. Ljudi, molim vas, ono, bacite subscribe ovog trenutka brzinski, ono, da mi ne bi pozvalo. Znači, ako bacite dovoljno subscribe-ova, radim opet ovu reakciju, a ako vidim puno subscribe-ova, neće mi pozvati, tako da ovog trenutka razvalite taj subscribe, ošurite ga, zaprate me, nisam s harke, 3 do 1 crta, znači, ubite jedno i drugo, znači, subscribe ovog trenutka sad. Lupite i mi idemo dalje u klip. Znači, ljudi, nastavljamo, crkla mi kamera, pola sata sam morao čekam se napuni, tako da nastavimo da privodimo klip polako kraju. Evo, nekad sam i ja nosila polovne stvari, sad nosim markirane stvari. Fake Balenciaga, da. Nosim Valenciju, nosim... Valenciju? Valencija možda, onaj futbalski klub u Španiji, Valencija, šta pri... Moram da otviram, da smirim. Šta mi je lakše? Šta priča ona, vrat? Nosi Balenciju, Louis Vuitton, keep it on, Louis Vuitton se kaže ako ćeš da budeš nonšalantna dama. Louis Vuittona, nosi Louis Vuittona, tu nosiš batu. Youtuber ko pređe 20k pa mi se obrati u životu, molim te. Vole Žarke, ljubi vas, bacite subscribe ovog trenutka ako me podržavate, nastavite, ubijamo s Delijem, rastemo kao ludi, nestajemo, idemo još jače do 100.000. Ljubi vas, Žarke, vole vas, a mi se vidimo nakon sljedećeg klipa. Ćao!